Pozdravljam u manastiru Žiča. Došao sam u Žiču da je posetim, pa idem za Kruševac. Evo, možete da vidite u narednih par sekunde Žiču. A sam bio u Žiči. Promenili su ju boju, bila je crvena. Sad je bela, enoga krsta. Dragi prijatelji, dozvoljeno je samo da se snima napolju, nije unutra. Zato što verovatno svetinja, evo vidite limun. Imaju limun, i to tri. Unutra je zabranjeno snimanje manastira, inače to je porta. Evo ga, manastir Žiča. Duva neki vetar, inače predivna je Žiča. Ja sam više puta bio u Žiči i pre i kad nisam imao YouTube i kad se renovirala. Ali evo sad da snimam, ne znam da li će da, ja mislim da će da ostane ovako i lepše ovako nego ona crvena. Dobro, crvena je bila lepa, ali i ova je lepa. Prirodna, što da ne, zašto da ne, stvarno. Idem ja da palim sveće, pa se mi vidimo. Inače, ovo je kod Kraljeva, 5 km. Došao sam u Žiču da snimim, da vidim kako je posle jedno 3-4 godine. I tako. Bio sam i ovde jako davno, u Žiči. Gledao sam čak kad su snimali ovde selo Gorija, baba sa Češnja. Kad su išli za Kosovsku Mitrovicu, kad su babu vozili. Sad idem da palim sveću, pa da vidite kako tamo izgleda. Malo ću da snimim, ne znam da li je to zvoljeno. Quando se vira assim também.